Čiča, Miča, priča za vas, deco. Uspavani Zeka. Jedne tihe večeri, jedan mali Zeka izašao je iz svoje tople jazbine i pogledao nebo puno od zvezda. Bilo je vreme za spavanje, ali ovog puta Zeka nije hteo da spava u svojoj jazbini. Legao je pored potoka, ali patke su bile bučne i kvakale bez prestanka. Zato je uzeo svoje crveno ćebence i krenuo dalje da pronađe mirnije mesto. Zeka je legao ispod velikog drveta, ali sova na grani je toliko hukala da on nije mogao da zaspi. Morao je da potraži novo mesto za spavanje. U daljini je vidio veliku livadu sa mnogo mekane trave. Delovalo je kao savršeno mesto za san. Na livadi zrikavci su pevali svoju pesmu. Bila je lepa, ali preglasna za Zeku. Zeka je već bio umoran, pa je seo na panj i malo se namrštio. Tada mu je tiho i polako prišla mudra kornjača. Zašto ne probaš da spavaš na oblaku? Upitala je kornjača i pokazala prema nebu. Zeka se nasmejao, zatvorio oči i počeo da mašta. U sljedećem trenutku Zeka je ležao na mekom oblaku visoko na nebu. Tišina, zvezde i njegovo crveno ćebence. Zeka se sklupčao i nasmijao u snu. Ovo je bilo savršeno mesto. U međuvremenu, patke su zaspale kraj potoka. Sova je na noćnoj straži čuvala šumu, zrikavci su nastavili da pevaju svoju pesmu. Kornjača se zadovoljno smeškala jer je pomogla Zeki da nađe savršeno mesto za san. Zvezde na nebu su bljeskale tiho, kao da pevaju najlepšu uspavanku. Te noći Zeka je spavao najmirnije i najlepše na svetu. Čiča, Miča i gotova priča, deca.